Okay, let's try something different. I pozdrav svima muđe ovde. Šta se gubim, ne razumem. I ljudi, danas čitamo vaša pitanja. Postavio sam story na Instagramu da mi postavljate pitanja i ja odgovaram na ta pitanja. Kaj je, begi sad odmah. Pa da počnemo. Da počnemo. Samo dupli sam kod. Kaj je, begi. Idemo na prvo. Brate, aj prenko i malo Đorđina. Niko ne konta, laj. Kako te roditelji podnose? Keva, smara nešto. Ćale, dobro, možda ga nabaješ na lebac pa da ga ješ. imaš brata ili sestru? Imam konja. Niko ne konta, laj. Idi zajebavaj piku. Ako ga nađem. Imaš simpatiju. Šta je to? Šta se gubim? Ne razumem. Nemam, da. Na to pitanje, ne. Mnogo si lud. Hvala. Da li ćeš stići do 1K suba? Ne razumijem koliko sam nepismen. Pa ako se subujete, da. I ako Bog da. Tako da svi subscribe-te se i lajkujte. Podrška. Podrška. Ne razumijem. Da li će biti prankova? Kaj begi sad odmah. Samo malo. Sad ćete čuti. Šta je to puklo, brate? Ništa, izađi napolje. Wow. Idemo na, ne znam koje pitanje po redu, ali ne veze. Dođi biti prankova. Koji si razred? Sedmi. I imam 14 godina, svi ćete pisati kako sedmi imaš 14 godina. Bio sam u Švedsku, propustio sam godinu. Rotiraj se, džubredo. Koja ti je omiljena igrica? Omiljena igrica. Nemam omiljenu igricu. Odakle si? Iz Toronto. Toronto, Beverly. Wow, koliko lažem, ne vezu. Vršac. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite like, subscribe se na kanal. A mi se vidimo u nekom narednom klipu. Pozdrav!